kako on pare uzima, pogledaj preglede svaki dan klip. Ajde, brate, ajde da vidimo. Braco Gajić, evo ljudi, sad ćemo zajedno, sad ću ja da procenim koliko bi mogao Braco Gajić da uzima mesečno. Može, ljudi moji? Mislim, prvenstveno ne snima svaki dan, ali dobro, opet je aktivan. Stream Klimbert 97 se zvao pre na YouTube-u. On je bio moj fan. Svaša Blade, aj ljudi da vidimo, da li mogu da... Braco Gajić, Braco, da vidim, ako budeš gledao nekad ovo, da vidim, da li ću biti približan da vidim koliko zarađuje Braco Gajić. Jebote led, ono jako dobro uzima, samo sekund vidim koliko ja imam pregleda. Dobro, ja nisam izbacio klip 2 meseca kako treba. Simi mesečno ima 1.600.000 pregleda. Kad snimam aktivno, mislim da sam najviše imao oko 4, 5, 6 miliona, ono najviše. 4, 5 miliona. A Braco ima 20.000. Jel njemu YouTube kanal za YouTube Kids ili šta? Mislim, no hate, samo pitam. Nije. Strogo zabranjeno svako kopiranje video i audio snimaka i postavljanje na drugi kanal ili nešto slično. Ajde, evo, sad ću da iskopiram, lupi mi strike, ajde. Evo. Mislim, šta, čemu to, brate? Pusti ljudi da zarađuju. Kaže, molim da budete dobri, kliknite subscribe, neću biti dobar. Mislim, dečko se trudi, stvarno, svo poštovanje imam za Bracu Gajića. Stvarno, ono, verujem da su klipovi dobri. Ja ne gledam, na primjer, ove klipove, evo, ovo sam gledao u streamu, jer ono, dobre su ideje, dobri su thumbnailovi. Znači, stvarno, dečko, ono, radi, to je, ali, dobro, nije baš puno aktivan. Pa, pazi, Braco Gajić mesečno uzme od YouTube-a, recimo, minimalno 10k od pregleda. A ja pričam, neko će ga ubiti. Ali ne znam, zajebam se, ne znam stvarno, ne mogu da skontam zato što ono opet, ne znam koliko mu dužina klipova, koliko je ovo, 17, 20 minuta, 18, 20 miliona pregleda mesečno. A može se tu isto... Kama polja, ajmo! Pa! Ej, alo! Skars! Ma ne dnevno 10k. Dajmo ja hvala na 10 evra, jednom Zorane na spanje. Zorane na spanje! Hvala puno, brate, na 10 evra. Neko kaže Simi kao 10k kurca, ba brate, to ti je, ono, ja sam rekao moje mišljenje, jer ja znam koliko otprilike se uzima na koliko miliona pregleda pare i ono, 20 miliona pregleda mesečno, znači mesečno uzme bar jedno 10k. To je minimalac da će uzme, može otići do 20k. Mislim da 20k je maks, ali mislim da jedno, minimalno, neću da pričam, ali ne, pa donirao lik i pitao me, kaže proveri Braco Gajić kanal. Eto, proverio sam, teo si da vidim. A koliko Baka Prase? Baka Prase je propao malo, a nije propao, ima on preglede, jebi ga. Baka Prase, da vidimo koliko Baka Prase uzima para. Mesečno, šta misli ljudi od pregleda? Je li vam to zanimljivo da vidimo malo? Kaže, aj ne slavim više nego, nisi igrao 3 godine Samp. A Samp, brate? A u Baka Prase je baš propao, da, realno. 9 miliona pregleda, Baka uzme 6-7k evra mesečno od YouTube-a. Propao je jako. A sad ćemo da radi reakcije na ovo i znaš ka... A ne...